Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Moje ime je Milan B. Popović, a sa nama je Dušan Mihajlović. Kako si, jesi li uspešno stigao, da li si imao naporan dan i naporne dane iza sebe do momenta ovog snimanja? Iskreno, prilično se lepo osjećam, prilično je lepa atmosfera ovde u druženju Ćirilica. Dočekao si me na prilično lepo mesto. Tako da se sad osjećam možda još i bolje nego pre dolaska ovde. Drago mi je zbog toga. Dobrodošao. Hajde za početak za one koji eventualno ne znaju ništa o tebi, reci u jednoj do dve rečenice ko si ti i čime se baviš. To je prilično teško pitanje ko sam ja, ali da ne bi previše filozofirali kao što obično filozofiraju u podcastima, reći ću samo one kreativne stvari kojima se bavim. Poezija, slam poezija koji je poseban pravac u samoj poeziji, stand-up, radiovoditeljstvo, pišem za neke rock časopise, tu čak i sarađujemo, tako da eto, neka to bude nešto u startu što ćemo pomenuti. Svaka čast. Od kada pišeš i koje motive koristiš u pisanju? Pa u suštini pisanjem se bavim od neke, recimo, svoje 16. 17. godine. I zapravo je jako i čudno i došlo do toga jer za razliku od nekih drugih autora koji su krenuli da pišu ugledajući se na neke pesnike domaće strane, ja sam krenuo da pišem zapravo slušajući muziku. Tako da su recimo Bjesovi, Blockout, Alogija, recimo, bendovi koji su zaduženi za to što sam se ja i uhvatio olovke i krenuo da pišem. Neverovatno, sa nekim od njih sam ja i uspeo da sarađujem kao pesnik. Dobro, uporedi svoju i savremenu pesničku scenu Beograda. Pa ovako, što se tiče moje poezije, ona se prilično razlikuje od današnje savremene scene, zato što teme o kojima ja pišem su prilično lične, za razliku od, da kažem, savremene današnje scene, gde se obično neka svakodnevnica provlači kroz poeziju. Ja čak i kada pišem o nekom svom danu, ja u tom danu tražim neke dublje motive i neke, kako da kažem, neko dublje značenje u svemu tome u odnosu na ono što se danas, nažalost, dešava na pesničkoj sceni. Pesnička scena je danas puna pretalentovanih mladih osoba, pogotovo onih čak i mlađih od mene, ali ono što, da tako kažem, potura nogu toj mladoj pesničkoj sceni su možda stvari koje bi trebale da im pomažu, a to su pesničke radionice na kojima se oni, umesto da se njihova kreativnost proširi na neki način, na samim tim događajima i na samim tim radionicama se oni usmeravaju ka određenim temama, ka određenoj vrsti razmišljanja, tako da dobijaš pregršt mladih pesnika koji pišu sa istim motivima i zbog toga nakon par pročitanih pesama deluje kao da si sve već pročitao. Koliko te pesničke radionice pomažu i koliki odziv pesnika na tim pesničkim radionicama? Pa u suštini pesničke radionice bi trebale dosta da pomažu. I sada tu dobijamo opet neki novi spektar različitih pristupa samim radionicama, tako da od onih pesničkih radionica gde zaista dobijaš mnogo, gde naučiš na koji ćeš način da se izraziš, da proširiš malo svoju kreativnost, da naučiš kako da na uživo nastupu ti pročitaš svoju poeziju kako bi još više zainteresovao publiku, do toga da na nekim drugim pesničkim radionicama postoje neki stari autori koji su
da tako kažem, u tom fazonu da je njihov način pisanja jedini ispravni način pisanja i onda svaki mladi autor koji je kreativan dobija taj kalup i onda samo po njemu sme da postupa. Ok. Kako izgleda proces izdavanja knjige danas u Srbiji i šta se dešava sa tvojom knjigom pesama koja je već dugo pri kraju? Što se tiče samog izdavanja, da tako kažem, autori koji su već poznati publici, koji izdaju, da tako kažem, u dužem vremenskom periodu, imaju neki svoj utabani put i što se toga tiče, mislim da ne treba ni puno pričati, jer da tako kažem, tu nema ničega novog što može da se izgovori. Što se tiče mlađih autora, postoji gomilu izdavačkih kuća koje su spremne da izdaju knjigu, ali tu postoji i ono ali. A ovdje razloži ljudima slobodno u etar šta je to ali? Pa recimo ako želite da izdate knjigu prvenac, a nemate nekog druga koji je u izdavačkoj kući, onda će vam se ta knjiga dobrano naplatiti ili ukoliko vam se ne naplati, sav prihod od prodaje će otići izdavaču. Ja sam došao na tu ideju kada je moja knjiga u pitanju da sam izdam svoju knjigu. Tako da sam uz pomoć par prijatelja uradio i lekturu i prelom, ostala je samo još štampa knjige, ali kako je u mom životu sve promenljivo od danas do sutra, ja sam umeđu vremenu izgubio i volju da izdam tu knjigu, pa je to sad na čekanju, kada budem dobio ponovo energiju i želju da je izdam, verujem da će u tom trenutku, u kratkom roku, i izaći iz štampe sam. I ja verujem, koji je radni naziv te knjige? Bilo je više radnih naziva, ali mislim da je Nina, koja je lektor same knjige, poslednji naziv koji je ona zapravo dala knjizi, jer ja nijedan od tih naziva nisam osmislio, je bilo omiljeno ništavilo, ja mislim. Da, ja kad sam pisao recenziju, bilo je to. Da. Omiljeno ništavilo. Tako da i tvoja recenzija čeka na objavu, da se prikupi malo energije. Ja se nadam da tvoja poezija i ta recenzija ugledati svetlo znana. Pa jako je zanimljiv način zapravo kako je uopšte došlo do te zbirke. Upravo isprovociram tom nekom istom poezijom. Pritom moram samo reći da sve te mlade ljude koje ja kritikujem zbog toga što su toliko slični u svom pisanju, to su sve rečiti i izuzetno kreativni ljudi. Ali je samo taj problem što su krenuli da pišu o nekoj svakodnevnici i sad ono, bukvalno postoji taj model na koji se piše i zbog toga meni to nije toliko interesantno, ali su daleko kreativni recimo u odnosu na mene, ali sam ja isprovociran tom istom poezijom rekao, čekaj, ja kada sam počinjao da pišem, možda nisam bio ni rečit, ni previše, možda čak pa ni elokventan, slobodno mogu reći, ali je svaka od tih pesama imala neku jasnu poruku i neki jasan motiv zbog čega je pisana. Meni je jako bitno ovo što si rekao, a to je vrlo važno reći. I ja sam u par svojih intervjua to istakao i sam sam se našao u toj poziciji da izdavačke kuće naplaćuju štampanje knjiga pesnicima. Čak sam i napisao jednu kolumnu koja se zove i u Pravdi, nekadašnjim dnevnim novinama Pravda, dok je izlazila na kioscima, napisao sam kolumnu naslova Pesnike izdaju, zar ne? Naravno, dvosmisleno. Pesnike izdaju, zar ne? Da li ih objavljuju ili ih izdaju? Tražeći im novac da im oštampaju knjigu pesama. I sam sam se našao u svojoj pesničkoj karijeri u toj situaciji da mi traže novac da bi još on to knjigu. Vidim, Milana. Što sam ja odbio tražeći sponzore da bih nekako oštampao svoju knjigu. Vidi, Milane, bez želje da nas ljudi pogrešno shvate.
Izdavačka kuća prosto mora da dobije prihod za izdavanje te knjige, jer košta i štampa i prelom, treba platiti ljude koji rade na samom štampanju knjige. Ali ukoliko je cena štampanja 200 eura, mislim da je ogromna cena naplatiti 600 ili 700 ili 800 eura koliko se naplaćuju knjige prvenci u izdavačkom kući. To je preterano i to je krađa i to je skrnavljenje poezije elitne discipline duha. Ja poeziju smatram elitnom disciplinom duha i to je skrnavljenje poezije. Čak sam i lično dobio odgovor Lagune i Delfi da ne štampaju knjigu poezije, jer im je poezija nekomercijalno neisplatljiva, nekomercijalna i financijski neisplatljiva. Razumem, ali samo moramo tu da odvojimo šta je izdavačka kuća, šta je industrija knjiga. Ja mislim da su oni svojom veličinom prerasli izdavačku kuću i da su jedni i drugi postali zapravo industrija knjiga. I njima apsolutno nije bitno da li će im doći Slaviša Pavlović, Dejan Stojković ili će im doći Aca Lukas. Njima je samo bitno to što će oni odštampati knjigu i da se ta knjiga proda. Da, to je strašno, Aca Lukas kad si pomenuo, to je stvarno strašno. Apsolutno ne želim uopšte da zalazim u to. To je čak možda i iz nekog blesavog ugla interesantno štivo, jer ko zna šta je on takav kakav jeste proživeo u životu. Ali da li je on dovoljno sposoban i da li je on sam sebi pisao uopšte tu autobiografiju ili je zadužio nekoga da mu piše? Vanju Bulića, ja znam. Vanja Bulić je pisao tu knjigu. Predstavi nam Spoken Word Republike Srbije. Spoken Word RS je organizacija koju smo napravili ja i Ivan Marinković u želji da eto tu neku mlađu pesničku scenu, neke ljude koji volimo da čujemo, da slušamo, da čitamo, da ih u nekom vidu, da tako kažem, najčešće video poezije predstavimo, jer je sama organizacija nastala u onom trenutku kada zbog korone nije bilo moguće organizovati uživo nastupe, pa smo tako organizovali par tih video pesničkih susreta, gde smo imali na dve večeri zanimljivo preko 80 pesnika. I sad, ako je to neko merilo na YouTube-u, imali smo preko 2000 pregleda na tim pesničkim skupovima, što je nama u početku bilo jako čudno, a onda smo tek shvatili da, eto, imali smo pesnikinju iz Škotske, koja je nekim čudnim putevima poznanstava došla do nas. Imali smo pesnike iz Makedonije, iz Hrvatske i recimo u Makedoniji je u njihovom najprodavanijem dnevnom listu izašla objava o našem pesničkom udruženju, što je u mnogome povećalo broj pregleda na tim našim videosnimcima, što može i da se primeti jer u komentarima ima najviše komentara iz Makedonije. Svaka čast. Šta je slem, u čemu se razlikuje od klasične poezije? Pa ovako, što se slema i klasične poezije tiče, možda je najvidljivija razlika u samoj interpretaciji poezije, dok se poezija onako samo čita sa papira i, da tako kažem, se samo naracijom pesnik igra. U slemu pesnik može i da glumi, može i da peva, može i da viče. Sa druge strane, slem poziva i publiku na reakciju, pa se nekad desi da pesnik izgovori stih, publika ponovi taj isti stih. Nekad se desi da slem pesnik, ukoliko ima neku pesmu koja se nije svidela publici, siđe sa bine da ne dobije ni aplauza, ponekad čak i da dobije neke komentare koji nisu baš prijatni. Pre nego što nastavimo priču o slemu i koliko je on prepoznat i popularan kod nas i u svetu, želio bih da te pitam o jednom čoveku koji ja mislim da je najzaslužniji u Srbiji za popularnost slema. Zove se isto kao i ja, Milan.
ako hoćeš, ja mislim da je on za mapiranje slam pesnika u Srbiji i u Evropi. Apsolutno jeste. Apsolutno najzaslužniji, Milan Mijatović iz Beograda. Volio bi da kažeš par rečenica o njemu i njegovom radu, o njegovoj organizaciji i udruženju Poezin, pa ako nije problem, par rečenica o njemu i njegovom delovanju, ja mislim da je zaslužio pažnju da se spomene. Naravno. Eto, čisto kroz to pitanje mogu da pomenem još jednu stvar koja je vezana za sam slam i za popularnost slema. To su ta slam takmičenja koje, recimo, Milan Mijatović organizuje sada u Srbiji. U urbanim klubovima, da. Kafićima, to je vrlo bitno istaći. Da, dakle, slam scena, skoro sam video i neku Milanovu objavu gde je on rekao kako mogu da se prijavim za Guinnessa, pošto mislim da sam promenio najviše klubova u Srbiji. Preko 30, ja mislim, Jeste, i Milan Mijatović jeste definitivno najznačajnija figura na domaćoj slam sceni, bez obzira na to što su se neki slam događaji dešavali i pre njegovog formiranja, to jest pre nego što je Milan Mijatović zajedno sa Sinišom Stojanovićem napravio Poezin. Međutim, ti ostali događaji su prosto zamrli i više se ne dešavaju. Milan Mijatović, ako se ja ne varam, preko 10-15 godina organizuje pesničke događaje jednomesečno u nekom od klubova u Beogradu. Ima izuzetno veliku publiku, organizuje ta takmičenja i svi slam pesnici će reći da ta takmičenja nisu suština same slam poezije, ali neosporno je da su ta slam takmičenja atraktivna čak i za ljude koji recimo nisu toliko ljubitelji poezije i pisane reči. Ali sama ta njihova atraktivnost i to što oni nude dalje, je recimo pobednik slam šampionata u Srbiji, odlazi na takmičenje na slam šampionat Evrope. Tako da je ta scena jako živa svuda u Evropi i u celom svetu, a Milan Mijatović je zaista, da tako kažem, pa na Balkanu definitivno jedna od tri centralne figure što se tiče slema. Njegov Poezin je pre par godina Muhu Blekstazija poslao kao predstavnika Srbije u Evropu, sad ne mogu da se setim tačno gde, kao najboljeg slam pesnika, on je i reper, hip-hoper, je li tako? Jeste. Iz Novog Sada, je li tako? Jeste, ima zaista dosta autora koji su preinteresantni na toj slam sceni i ono što je draž same slam scene je što nikada ne znaš šta će sledeći autor doneti. Imali smo autora koji je recimo čitao Nemuštu pesmu, imali smo nakon toga autora koji je sišao među ljude u publici i recimo postavljao ljudima ona leksikonska pitanja, a onda je rekao ljudima ako ste upamtili pitanja, hajde sad vi ponovite meni i onda je davao neke odgovore koji su zapravo bili pesnička forma kao odgovor na ta pitanja. Malo ljudi zna, pomenut ću ovom prilikom, da sam ja bio urednik Poezina u samim početcima Poezina, dok je Poezin bio samo sajt, dok još nije prešao u klubove. Bio sam i novinar Poezina, prvo urednik, pa novinar, i onda smo se Milan Mijatović i ja prijateljski razišli, svako svojim putevima, ali ostali dobri prijatelji. Ja ga pozdravljam ovom prilikom. Takođe. Ajde reci ti meni, dragi Miloše, koliko je slam prepoznat i popularan kod nas i u svetu? Pa dakle, što se domaće slam scene tiče, prilično je interesantno to što su klubovi uvek puni kada se organizuju ti događaji. Možda nema previše mesta u medijima, ali svakako 90% ljudi koji dođu jednom na neki od tih slam događaja se vraća
na te događaje dolazi opet. Što se svetske scene tiče, pa možda je najbolji primer i prošla godina u Americi, kada je na njihovoj verziji takmičenja Ja imam talenat, kako je poznato kod nas, Dr. X. Da, pobednik je bio čovek koji izvodi slam poeziju i ono što do skora nisam znao, to je da je preko 80% glasova publike dobio on. Što je u jednoj tolikoj zemlji zaista ogroman broj ljudi. Tako da, ta popularnost slema u Americi datira još iz ranijih, da tako kažem, vremena, pa su na nekoj od najpopularnijih njihovih televizija radili emisiju gde ta TV ekipa putuje od grada do grada i upoznaje ljude sa slam scenom u svakom od tih gradova u Americi. Dok kod nas, recimo, ja mislim da bi takav neki istup u mnogome popularizovao samu slam scenu, međutim, kod nas što se tiče umetnosti, ne samo vezano za slam ili za poeziju, nego što se tiče umetnosti uopšte, teško da će neka vrata na masovnim medijima biti odškrenuta. Znam, a da li je Beograd vezano za slam usamljen? Na pesničkoj sceni Srbije apsolutno nije. Recimo, u odnosu na Srbiju i na lokalu. Da, ovako, što se tiče slam scene, recimo, prilično je jaka i slam scena u Novom Sadu. Takođe, naši drugovi Oravec i Ignjatović organizuju poetarijum, koji je prilično lep i interesantan događaj, opušteno pesničko veče, gde opet možeš da vidiš gomilu različitih vidova izvođenja poezije, između ostalih, eto, ono što nisam pomenuo kao još jednu vrstu samog slema, to je poezija uz bitove, koja je dosta slična repu, ali nije sam rep. Tako da, eto, i to je moguće videti. A što se tiče ostatka Srbije, ne postoji, da kažem, neka konkretna... Niš, Kragujevac, Vojvodina. Da, ne postoji neka konkretna organizacija koja tamo promoviše slam kulturu, ali postoje pojedinci kao što... počevši od Vranja, sve do Subotice, ja mislim da retko da može da postoji neki grad, da u tom gradu ne postoji bar jedan ili dva slam pesnika. Jel možeš da nam nabriješ neke od istaknutih autora koje bi nam preporučio? Sa domaće scene. Sa domaće scene. Recimo, eto, pomenuo sam prethodno Oraveca i Ignjatovića iz Novog Sada. Recimo, Nenad Ignjatović je predstavnik Srbije, ja mislim 2019. bio na Evropskom slam šampionatu. Iz Kragujevca, recimo, imamo Damira Nedića, iz Požarevca imamo Ivana Marinkovića, pomenuli smo već Milana i Sinišu, koji su isto odlični slam performeri. Imamo, skoro se pojavila jedna zaista pretalentovana mlada osoba, Simonida Dević, Tamara Naumović, dakle, zaista ću zaboraviti nekoga od sebi omiljenih autora, Slađana Bušić, koja možda ne želi sebi da prizna da je slam pesnik, ali njeno izvođenje poezije je jedan od najinteresantnijih performansa koje možemo videti kod nas. Kolika je proporcija muško-žensko, da li tu ima neka u procentima? Pa rekao bih možda negde 60-40 na strani muškaraca, s tim što, eto, recimo, ono što je još interesantno kod slema je što psovke nisu zabranjene u samom izvođenju, ali je nužno da one budu opravdane iz nekog razloga, dakle da se ne psuje samo radi psovke, nego da se ima neki razlog zbog čega će do toga da dođe, i recimo u tome prednjače žene u odnosu na muškaraca. Gde možemo trenutno da čujemo slam u Beogradu ili u Srbiji? Pa
Pa, pomenuli smo već Novi Sad, a ovde u Beogradu Poezin i... Konkretno, ali konkretno, evo, u... U Novom Sadu ja zaista ne znam, s obzirom na to da su i da i sam Poetarijum menjao klubove, ne znam gde trenutno oni održavaju svoje nastupe. Milan Mijatović i Poezin jednom mesečno, obično poslednje nedelje, poslednja nedelja u mesecu je u klubu Vrtoglavica trenutno, ne znamo gde će dalje. I moja organizacija Spoken Word RS, mi održavamo nastupe u Tulu Zlotreku, tako da... Koja je to adresa? Resavska 24 i apelovaću samo na ljude koji žele da dođu na naše nastupe i da vide kako to izgleda, da potraže našu stranicu koja se, dakle, zove Spoken Word RS na Facebooku, jer tu objavljujemo datume i vreme samih nastupa. Super. Šta te nervira u savremenoj poeziji? To je prilično interesantno pitanje, zato što ne znam koliko je ispravno reći da to što me nervira me zapravo i osnažuje, i onda jednog dana to nešto što me nervira mi bude interesantno i smešno, a sutradan me izluđuje. Ali recimo to što... već sam više puta pomenuo ti isti motivi. Dakle, ti imaš izdavačku kuću gde imaš 70-80 mladih autora. Svaka nova knjiga koja se izda, svi oni pišu o njoj na društvenim mrežama, to je nešto najbolje što ste ikada videli. A onda otvoriš i dobiješ pesmu gde će svuda da se pomene neka životinja, da se pomene neki alkohol, da se pomene neki lepi prizor iz prirode, i bukvalno izgleda kao da postoji neki generator u kompjuteru koji generiše te neke reči i od tih reči se stvori pesma. I... Znači, iste knjige, maltene jedna ista knjiga se štampa. Da, i zbog toga sam ja u zadnje vreme počeo, s obzirom na to da je bilo previše tih negativnih emocija, zaista, kao što si rekao, poezija je uzvišena, isključujem takve ljude i okružujem sebe sve više onima koje volim i koje smatram za dobre autore. Tako da, možda je zapravo i dobra stvar u tome da se vrši takva podela, pa kao što je u muzici bilo ono rock and roll, pa je nakon toga izašao novi talas, možda je i sada ovo ono disclaimer koji sam trebao da kažem u početku. Ništa od ovoga što ja izgovaram nije 100% možda ni tačno, ni ispravno, ali izgovaram ono kako ja vidim te stvari, tako da se nadam da niko neće da se naljuti, a i ako se neko naljuti, zaista mi to nije ni bila namera. Kada si počeo i šta te je inspirisalo da se baviš stand-upom? I to je interesantna i onako malo privatna stvar zapravo kako je do toga došlo, jer nije došlo ni gledanjem domaćih i stranih stand-up komičara, već igrom sa tadašnjim cimerom i mojim jako dobrim prijateljem Milošem Ilićem, sa kojim smo počinjali dan tako što će neko nešto izgovoriti i onda se nakon toga ceo dan zasniva na tome što će neko izgovoriti foru na tu temu, drugi će dopuniti, i tako je išao ceo dan. I onda smo došli na ideju da pišemo stand-up materijal, zato što su ljudi koji su tu bili oko nas vrištali od smeha od tih silnih gluposti koje mi izgovorimo. Međutim, Miloš je brzo odustao od toga jer ga je život naveo na neke druge stvari, ženu, dete, porodicu. Ja sam ostao u tome, upoznao se sa našim zajedničkim prijateljem Miodragom Stošićem i, da tako kažem, najviše zasluga za moje bavljenje stand-upom imaju Miloš Ilić i Miodrag Stošić. Nedavno ste vas dvojica, Miodrag Stošić i ti, imali nastup. Pa, malte ne, da tako kažem, što se toga tiče, publika je malo aktivnija, tako da
Konstantno imamo neke nastupe i ono što je meni drago je da, iako nismo napravili sada neki dogovor da ćemo mi stalno zajedno nastupati ili šta god, nekako se uvek desi da svaki nastup na kojem sam ja tu, u 90% slučaja i Miodrag Stošić tu, a mi imamo tu i nekih internih, međusobnih, to jest nisu interne, nego su međusobne fore, tako da je uvek dobro kada je on tu. Kako se zove taj treći zadnji deo stand-upa, tih međusobnih fora? To se na globalnom nivou se zove roast. Kod nas ne postoji neki prevod, ali to je uglavnom, da tako kažem, međusobno pljuvanje kroz neke šale. I kod nas je, eto, koliko naša stand-up scena nije odrasla, nije formirana, na svetskom nivou postoje neki stand-up komičari kojima se ceo nastup zasniva na tome što će oni da rade roast sa publikom. Ceo nastup? Ceo nastup. Dakle, on dođe, pita te kako se zoveš, šta radiš, ono, sazna neke stvari o tebi i onda te zeza. Kod nas, ljudi, to jest publika prihvata kada ti zezaš nekog drugog komičara, ali ako zezaš čoveka iz publike, to neće prihvatiti. Da li postoji neki poseban nastup koji pamtiš? Pa zapravo postoje dva neka nastupa koje pamtim. Jedan od njih je moj prvi nastup, gde sam zapravo i odlučio da želim da nastavim sa tim, jer je taj prvi nastup bila samo ekskurzija kao hajde da probam i da vidim šta će tu da se desi. Međutim, s obzirom na to da je to bio neki opet naš interni događaj i da sam ja znao 80% ljudi iz publike, nakon mog nastupa gde sam ja bio i uplašen, ali je i sam nastup bio tako koncipiran da sam ja pričao o sebi i o svojim nesigurnostima, meni su prišli ljudi koji me ne poznaju i rekli su mi dobro glumiš da imaš tremu, što ja nisam glumio, ali oni to nisu znali tada, i rekli su mi da im se izuzetno svidelo i onda sam ja na krilima tih pohvala nastavio da nastupam. A drugi nastup je bio skoro i krenuo je prilično negativno. Do minut pred samog starta stand-up nastupa nismo znali da li ćemo imati ozvučenje, da li ćemo moći uopšte da izvedemo taj nastup. Ljudi koji su došli u tom klubu nisu znali na šta dolaze. Neki su znali, neki nisu, ali većina nije znala. Iz tog nekog osjećaja da prosto je sve bilo bez ikakve dobre organizacije i zbog toga što sam došao prilično nespreman, u želji da eksperimentišem, jer inače jako sam malo pre tog samog nastupa imao improvizacije u svom tom šovu. Tada sam došao sa pripremljenih nekih desetak fora i rekao sam sebi, ostalo ću pokušati da uradim nešto na licu mesta, tako da sam se tada upoznao i sa nekim komičarima koji su tu nastupali, a koje ranije nisam poznavao, upoznao se sa njima, saznao neke sitnice od njih i onda u toku nastupa sam radio taj roast sa ostalim komičarima, što je bilo iskreno na moje oduševljenje prilično lepo prihvaćeno. Da li je sve proteklo po planu? Jeste. Nakon toga su čak i svi ostali komičari kada su dolazili na binu imali da mi odgovore sa par rečenica, što je meni iskreno bilo prilično lepo. U par navrata sam bio prisutan na nekim od tih stand-upova. A reci mi, taj prvi nastup tvoj koji pamtiš, kada je to bilo? Koje godine? To je bilo 2016. godine. Na jednom mestu koje je, nažalost, sada zatvoreno, a mene posebne emocije vežu pogotovo za to mesto. Klub se zove Vaša prečica u Zemunu. I mogu da kažem da je to zapravo jedna prilično teška scena, jer ako se uzme u obzir ko je sve tu nastupao i sa čim je sve tu nastupao, od najvećih blues imena sa domaće scene, preko najvećih imena stand-up komedije, tu su, recimo, držali promocije i neki od
najpoznatijih domaćih pesnika, tako da sama ta čast da ja svoj prvi stand-up izvedem na tom mestu je meni, koliko mi je stvaralo tog tereta zbog svih tih imena, toliko mi je bilo i drago da mogu na istom tom mestu sa svim tim ljudima da nastupam. Koliko je bitna publika u stand-upu i slemu i sama interakcija publike i stand-up komičara? Pa prilično je interesantno, jer recimo mislim da su to dve najživlje zapravo profesije što se tiče same publike. Kao što sam već rekao, na slam poeziji čovek može da doživi i ovaciju, može da stvara pesmu zajedno sa publikom na licu mesta, može da dobije negativne reakcije od publike. Dešavalo se čak i da publika, da sam autor, da tako kažem, krene neubedljivo u prezentovanje svoje poezije i da onda publika izgubi totalno želju za, da izgubi interesovanje za tim što će pesnik izgovoriti i da krenu ljudi u publici međusobno da govore i da pesnik prosto govori svoju poeziju sam sebi. Tako da može biti i izuzetno i pozitivno i negativno. Stand-up komičara. A što se stand-up komedije tiče? Što se stand-up komedije tiče, recimo, apsolutno ja mislim da na svakom nastupu imaš u publici bar 3-4 onih ljudi koji dođu, prekrste ruke i budu u fazonu ajde me nasmej, ajde ako možeš. I onda se ti fokusiraš na tu osobu i kada vidiš njemu osmeh na lice, znaš već da svi ostali u publici su kupljeni. Sa druge strane, s obzirom na to da smo imali gomilu nekih čudnih događaja, potpuno je različita publika na stand-upu kada se te večeri dešava samo stand-up. Ukoliko se kombinuje stand-up sa nekim drugim vrstama umetnosti ili performansa, to ume da bude jako teško i neugodno, jer ljudi nisu došli da se smeju. Kada odeš na stand-up i neka prosečna fora, ukoliko je publika lepo raspoložena, može da prođe. Kada su te kombinovani nastupi, apsolutno ne može, ali je tu i ona draž da ljudi iz publike tu mogu nešto da dobace na što ćeš ti da se nadovežeš i slično. Tako da su i još jedna stvar koja je kod mene izuzetno izražena. Recimo, imali smo par nastupa gde zbog akustike samog prostora ja govorim taj svoj tekst, vidim ljudima na licu da se smeju, ali ne čujem taj smeh. I meni je nivo samopouzdanja znatno pao u tom trenutku. I onda krenem da budem malo i nesiguran, malo i nezadovoljan svojim nastupom, a sa druge strane, kada čujem taj prvi osmeh, cela stvar se promeni u sekundu. Radio voditeljstvo kod tebe, pisanje za magazine i brojne druge stvari, sa osvrtom na domaću scenu. Daj nam svoj osvrt na današnju scenu. Sad krećemo na onaj deo razgovora zapravo gde će mi biti znatno i prijatnije i lakše da govorim, jer ću manje govoriti o sebi. Domaća scena je jako interesantna, jer ukoliko mapiramo same bendove, ima ih zaista dosta. I ima zaista dosta kreativnih bendova, ali ono što se desilo, ja mislim, krajem 90-ih i početkom 2000-ih je u ovom trenutku, bar negde u mojoj glavi, poslednja formirana scena kod nas. To su bendovi sa Bjesovi, Iceburn, Obojeni program, cela ta paleta bendova koja se stvorila u tom trenutku. Goblini. Jer su, da, goblini, jer su, koliko god svako od njih pričao neku svoju različitu priču, svi su oni delovali nekako kao celina. I još uvek deluju. Dok je nova scena apsolutno rasparčana, ali to ima svoje zašto. I ne samo da je rasprčano, nego tamo gde čak i deluju kao jedna celina, možda bi tu bilo dobro da su rasprčane, a ne da deluju kao celina, jer postoji neka grupa
mladih autora koji su možda kao pojedinci interesantni, ali kada nastupaju kao celina, deluje ti kao da slušaš jedan bend, jer su svi motivisani istim bendovima, istim stilom sviranja, tako da možda ja sam pogrešno. Ja smatram da treba dati šansu mladim bendovima, jer ovi etablirani bendovi, ne samo ovi koji si pomenuo, nego Riblja čorba, Bajaga instruktori i mnogi drugi, da ih ne pominjemo, zna se na koje se misli, koji već 30, 40, i u grupa i 50 godina iza nas su na sceni i dan danas su na sceni i bukvalno ne daju vazduha a domaćim autorskim bendovima da se na medijima pojave. Mogu da kažem da možda delimično i različito gledamo na stvari, s obzirom na to da se, ne znam, U-grupa se bavi muzikom i oni će normalno stalno tražiti sebi prostore gde će svirati i ja mislim da ne postoji trenutno mladi bend koji može napuniti pa možda čak ni salu Amerikanu, a da ne pokloni polovinu tih ulaznica. Ali nema medijski prostor. Zašto nema Jelen top liste? Zašto nema dodatnog ubrzanja? Nema tih emisija? To je stvar o kojoj možemo pričati. Šta je sve prouzrokovalo popularnost nekadašnjih bendova i šta prouzrokuje da danas nema te popularnosti? Recimo, nisu ti etablirani bendovi koje si sada pomenuo zaustavili pojavu novog talasa koji je došao desetak godina nakon njihove pojave i nakon njihove ogromne popularnosti. I opet tu možemo da se osvrnemo i na stil sviranja. Ja mislim da u novom talasu teško da ćeš moći da nađeš bolje gitaristu od Zeleta Lipovače. Ja njega ne volim, ne slušam. Obožavam novi talas, ali što se tehničkih stvari tiče, što se tehnike sviranja tiče, ja mislim da u novom talasu nema bolje gitariste od Zeleta Lipovače ili nekih drugih iz tog starijeg perioda, ali su svi ti bendovi iz novog talasa delovali kao celina. Objavili su paket aranžman, cela ta muzička scena u tom trenutku, beogradska, srpska, je otišla na onaj koncert razmene Beograd-Zagreb, Zagreb-Beograd. Uloženo je mnogo i truda, i vremena, i novca u promociju svega toga. Tako da su oni sami sebi, da tako kažem, krčili neki svoj put. Sami su sebi stvarali medijski prostor. Isto su to radili i igrom slučaja bilo je više tih nekih festivala koji su se održavali ne samo u većim gradovima nego svuda širom Srbije. Početkom 2000-ih recimo Jelen Top 10 je imao svoju turneju, postojao je i Karavan 202-ke. Tako je, koji je ukinut. Da, ali su to sve stvari, ne stvara se publika na... Mislim, delom se i stvara i na YouTube-u, ali recimo više od 50% bendova koje slušam zbog toga što sam ih negde čuo uživo, pa sam rekao joj, ovo mi se sviđa, hajde da ja poslušam kako to zvuči u studijskoj verziji, ili sam čuo da postoji neki koncert, video, listu izvođača, pa poslušao da se upoznam sa njihovim radom. Moram ti reći da se u jednom delu ne slažem sa tobom. Prvo, Zele Lipovača je izuzetan gitarista iz Divljih jagoda i on nije vezan za novi talas, on je postojao i pre novog talasa. Apsolutno. On je iz Bosne, sa njim sam sarađivao, on je komponovao instrumental na moju pesmu Poeta umire tiho. Izuzetan je gitarista i čovek. A kad govorimo o novom talasu, imamo tu Milana Mladenovića iz Ekaterine Velike, koji je takođe izuzetan umetnik, apsolutno, gitarista i kompozitor vrhunskog ranga, koji bi trebalo, ako odgovorimo o novom talasu, pre njega pomenuti i istaknuti, za razliku od nekih drugih poput Koje ili ne znam nija kojih drugih umetnika, svaka čast, ali mislim da je
ipak Mila Mladenović neko ko je ostavio najdublji trag, umetnički trag, i šteta je što ne postoje danas takvi ljudi koji su posvetili svoj život umetnosti kao što je Mila Mladenović. Apsolutno, ja zbog samog tog mog odnosa ka Novom Talasu, s obzirom na to da ja mislim da teško da se pojavio neki bend u Novom Talasu koji ne volim, nisam hteo da ističem pojedince, ali ono što je razlika recimo tog Novog Talasa i rock'n'rolla pre toga je što Novi Talas nudi paletu različitih zvukova. Dok se recimo u onim rock bendovima pre toga Riblja Čorba danas stvara pesme iste kakve je stvarala i na početku karijere. Isto to radi i Zele Lipovača, isto to rade svi ti ljudi. Dok je Novi Talas kroz vreme stvarao potpuno različitu muziku, čak su pojedinci... Koja je i dan danas aktuelna. Čak su pojedinci, jedan autor, svaka naredna pesma je bila priča za sebe. Yes. Tako da je kreativnost ono što je izdvojilo te bendove, kao i ovaj, da kažem, drugi talas domaćih bendova, uz to što su oni negde i u medijima i kroz razne festivale dobijali priliku. Možda danas ima i veći broj festivala nego u to vreme. Ali ono što je razlika u ono vreme i danas je to što ćeš danas otići na Beer Fest, Arsenal Fest, Overload Fest, koji su, da tako kažem, rasprostranjeni na prostor cele Srbije, i svuda ćeš čuti 10 do 15 istih bendova. To je strašno. I ono što moram da pomenem je da je recimo među tim bendovima koji su svuda, meni je veći rock'n'roll Stereo Banana, koji je zapravo rap, od velike većine rock'n'roll bendova. Pa sam te da te pitam, šta ubija domaću scenu danas? Pa nesloga, višak, da tako kažem, egoa i sam taj menadžerski lobby o kojem danas svi otvoreno govore, jer baš zbog toga se i dešava da na svim festivalima sviraju isti bendovi. I da tako kažem, kreativnost je čak možda i na istom nivou kao što je bila početkom 2000-ih godina, s tim što recimo teško da je neki prosečan čovek u Srbiji čuo za slučaj Harms ili Aman Zaman, ili recimo za Nikolu Čubrila, koji je jedna zaista posebna priča kod nas. Pisao sam recenziju albuma. Želeo bih da pomenem njega, jer ja mislim da je on domaći muzičar koji je zapravo najviše izgubio sa koronom, jer je on imao ugovorenu turneju širom Velike Britanije i širom Rusije. A zaista mislim da neko ko ima 21 i 2 godine i vlada svim tim gitarskim sposobnostima, ko vlada gitarom kao da je rođen sa njom. Dakle, on može da svira sve one stvari koje su rock'n'roll legende izmislili, ono sviranje iza leđa i sviranje zubima i šta god, on sve to ume bez da promaši jedan ton. Showman je na sceni, njegovi albumi deluju kao albumi najvećih blues muzičara svetske scene. Ima apsolutno sve što kupuje publiku i mislim da bi jedan takav izgled i tu veliko... I čita tu i sve. Apsolutno sve. Apsolutno izgrađen rock'n'roll star. Da. I mislim da bi jedna turneja u Velikoj Britaniji njemu bila dovoljno da ga najveći producenti i najveća imena svetske scene vide i čuju i da izgradi sebi svetsku karijeru. Ova korona je njemu sprečila, možda odložila uspeh, ja verujem da i želim da bude odložila za neko vreme uspeh. A reci mi, koliko je korona uticala na tebe i na tvoj umetnički rad? Pa ne verujem da je čak ni previše negativno, možda je čak i pozitivno uticala na mene. Ponovo ću se vratiti na pesničku scenu i na spoken word RS, jer kroz tu koronu i kroz tu zatvorenost mi smo tada tražili taj neki
novi prostor gde ćemo moći da se izražavamo i došli do tog YouTube-a nepopularnog ovakvog onakvog, ali ono što se desilo tu, to zajedništvo među ljudima, to što smo tu upoznali 30-ak, 40-ak različitih autora međusobno, to što su oni krenuli međusobno da sarađuju, to što se tu izdešavalo gomilu tih nekih kreativnih akcija, čak i mimo nas kada se neki ljudi međusobno ne poznaju, ali se potpuno razumeju kroz umetnost, desi se zaista neka čudna saradnja koja prouzrokuje neke jako, jako lepe stvari. Kada si mi pitao za autore, zaboravio sam recimo da pomenem Janu Pantić, koja na svetskoj sceni radi nešto što je kod nas nažalost nepropraćeno, forma koja se zove video poezija, video koji izgleda kao film, uz tekst njene poezije, i ona je dobijala prve nagrade na brojnim svetskim festivalima od Indije, Amerike, Nemačke, Poljske, dakle svuda u svetu je priznata i ispraćena, kod nas nažalost i nije baš. Da li možeš da uporediš muzičku i pesničku scenu kod nas? Pa i muzička i pesnička scena kod nas imaju zaista i slične kvalitete, kao i, da kažem, te neke slične bolesti, nedostatke. Tako da, zapravo i pesnička i slam, i ja mislim da celokupna umetnička scena kod nas danas funkcioniše po istom principu, tako da svi imaju iste i nedostatke i da tako kažem, iste prednosti. Možda je zapravo i lepo što danas nema toliko i rock'n'rolla i poezije u medijima, jer će to možda razviti neki veći nivo srdžbe ili neki veći nivo agresivnosti u svim tim vrstama izraza. Recimo, Voja Brajović, glumac, imao jednu interesantnu, je izgovorio jednu interesantnu rečenicu. On je tada to rekao samo za poeziju, ja mislim da je to vezano za sve vrste umetnosti. Ako ne grizeš, ako ne govoriš, ako ne stvaraš iz besa, iz neke svoje, iz nekog svog unutrašnjeg nemira, nećeš biti ni prihvaćen, nećeš se daleko ni čuti. Reci mi, kako je tvoje mišljenje o kulturi u Srbiji danas u smislu odnosa države i institucija prema kulturi i samih kulturnih institucija? Pa dobro, država negira kulturu, što se države tiče. Da je 0%, koliko ja znam. Kultura ne postoji, pa možda čak i nije 0%, ali onaj kome daju mora da bude i učlanjen u stranku i verovatno taj novac na kraju i ne ode u kulturu, ako se uopšte i daje nešto za kulturu. Ali opet pominjem to kao, tražim u negativnim stvarima pozitivnu stvar. Recimo, pitanje je kako bi poezin izgledao, da, mislim, svakako sa jedne strane bi bilo pozitivno. Da nije pojedinaca i energije. Bilo bi sa neke strane možda čak i bolje organizovano da ima financija za to slam takmičenje, što je zapravo jako čudno, jer ti šalješ predstavnika te slam scene da predstavlja državu na evropskom i na svetskom nivou, a ne dobijaš od države ništa za to. Ali možda je zbog toga i dobro, jer sloboda u vidu organizacije, sloboda u vidu toga kako će sam događaj izgledati, šta će se na njemu reći, proizlazi iz toga da nema financija države i onda možeš da radiš onako kako želiš, a ne tako kako je napisano u samom projektu. Znači, sloboda, to je nešto što je najbolje u životu, zar ne? Pa, najbolje u životu onih koji znaju da se ponašaju slobodno. Osvrt na ove i druge podcaste. Ti imaš svoj podcast, koliko ja znam, i bio sam i gost u tvom podcastu. Ovako, sad kroz ova pitanja koje si mi postavio i kroz prethodna tri
tvoje podcasta koje sam odgledao, mogu da ti kažem da se meni prilično sviđa način na koji ti radiš, jer postavljaš konkretna pitanja na koje će ti gosti dati konkretne odgovore. Što je prilično lepo za razliku od nekih podcasta gde ljudi nisu sigurni u sebe, nisu sigurni u ono što rade, pa onda pokušavaju da postave neka filozofska, dublja pitanja i slično. I onda kao odgovor dobiješ ili neku takvu stvar ili dobiješ neku potpunu nebulozu. Recimo, meni je apsolutno omiljeni podcast, a i definitivno najveći kod nas Agelast. Ali recimo, eto, njemu ću naći par mana zato što neću govoriti o nekim manjima da ne bih možda čak i sapleo njega, ne mogu da sapletem, čak ga i volim, ali recimo, ako ugostiš Caneta iz Party Breakersa, mene više zanima njegova sama karijera, kako su se oni 90-ih pokušavali zapravo da se bore protiv rata, kako je nastupao zajedno sa Johnny Deppom. A ne zanima me da slušam Caneta kako razgovara o svom načinu života i o svojoj duhovnosti. Recimo, meni bi bilo mnogo interesantnije da čujem kako je došlo do tog nastupa sa Johnny Deppom, s obzirom na to da je on, Johnny Depp svira gitaru, a Cane peva o Johnny Deppu i smeva ga na toj istoj sceni. Ne znam, bilo bi mi interesantno to da čujem. A sa druge strane, volim takva konkretna pitanja, nije potrebno, ne znam, razgovarati o dubljim temama pred kamerom da bi drugi ljudi čuli kako si ti cool i pametan i ovo i ono. Za te stvari mislim da je mnogo bolje razgovarati u četiri oka ili negde čak i u kafani i da će ljudi tu mnogo bolje da te razumeju nego li kad to govoriš pred kamerom i onda sve to deluje nekako veštački i unapred pripremljeno. Da, i ja znam, ja od 94. pišem u medijima o rock'n'rollu, prvo stranom, pa onda sam se transformisao u domaćem rock'n'rollu, a od 2006. objavljujem knjige pesama. E tada, od 2006. kada mi je izašla prva knjiga pesama, i iste te kalendarske godine, u septembru, kada mi je izašla druga knjiga pesama, kada sam se spontano objavio dve knjige pesama, spontano, kako je Aleksandar Žikić u Blicu napisao, mogao nazvati pesnikom, znači on je rekao, ne ja, Aleksandar Žikić, čuveni rock novinar, koga i muzičar, grupa je čuvene grupe Strah iz još baš iz Novog Talasa, iz tog perioda. Nedavno su snimili album Za maskom. Preporučujem gledalcima da preslušaju. Osetio sam na svojoj koži šta znači biti autor i šta znači javno izgovorena i javno napisana reč. I šta znači kritika. I šta znači pohvalna kritika i šta znači negativna kritika. Da, apsolutno. Tako da od tada, od 2006. godine, posebno pazim šta pišem o domaćim rock alternativnim bendovima i tri put merim, a jednom sečem, ono, čuvena ona narodna poslovica tri put meri, jednom seci, i uvek gledam ono dobro u njihovom radu i to istaknem, a ono negativno što smatram da je loše ili negativno, kažem usmenim putem ili putem telefona ili putem maila. Tako da, to je moj princip i ja sam dobronameran, iako imam kompilaciju brutalnih dobronamernika, vreme brutalnih dobronamernika, ja sam dobronamerni i to i naglašavam u startu kad stupam u kontakt sa bendovima, kad mi šalju CD-ove na kućnu adresu. Ja u startu naglašavam da se ne brinu, da sam dobronamerni CD recenzent. Pa, apsolutno. Što se kritike tiče, meni je tu interesanta stvar, recimo,
Pa ovo ću slobodno reći i ko je i šta je. Balkan rock, koji recimo me sada izuzetno pozitivno iznenadio sa onim njihovim svirkama i ne znam da li si to ispratio, Iceburn je svirao kod njih, oni su organizovali taj neki season gde su oni svirali i malo uradili intervju, nešto što je jako lepo i producirano i sve, ali su oni imali tu negativnu recenziju za tri mlada benda koji ja mislim da ni jedan od članova tih bendova u tom trenutku nije bio čak ni punoletan. I to nije bila negativna kritika sa osvrtom ko zna šta će biti sutra. Već je bila kritika koja je zvučala kao molimo vas da se okanete instrumenta, da ne svirate više. A ko zna kako će ti bendovi zvučati za 5, 6, 10 godina, koliko će biti kreativni, dobri, loši, kakvi god, ali sasvim je okej, razumno. Ja sam čak jednoj svojoj prijateljici koja je na neku moju pesmu rekla ovo mi se uopšte ne sviđa, rekao hvala. Zato što... Konstruktivna kritika prija. Iskreno, dakle, ali kritika kao kritika. Ovo je bilo potpuno zlonamerno. Tako da to nisam mogao nikako da uvažim, a najgore od svega je što su oni najveći rock portal kod nas i što su oni sebi dopustili da nešto tako koncipirano u vezi mladih ljudi dozvole da izađe u javnost. Ima gomilu domaćih bendova koji mi se ne sviđaju, ima gomila domaćih bendova koji mi se sviđaju. A to je lični subjektivni utisak koji ne mora da ide u javnost. Ali da ja sada treba da uradim recenziju benda koji mi se ne sviđa, ja bi u toj recenziji svakako stavio da mi se to ne sviđa iz ovog ili iz onog razloga, ali bi tu kritiku napisao da bude kao konstruktivna kritika, kao nešto gde ja bih najviše volao da ti bendovi koje ja danas ne volim. S obzirom na to da to nisu bendovi sa 10-15 albuma, jer ako su bendovi sa većim brojem albuma, a ja ih ne volim, ja onda samo negiram njihovo postojanje i više ih ne vidim. Ali ako su mladi bendovi koji imaju jedan, dva albuma i da mi se to ne sviđa, ja bi bio najsrećniji na svetu s obzirom na to da upijam novu muziku, da me za godinu, dve, tri oni pozitivno iznenade, da ja sada kažem, u čoveče, malo sam se zeznuo u vezi njih, slušaj koliko je ovo dobro. Da li postoji neko pitanje koje želiš da te pitam, a ja ti ga nisam postavio danas u ovoj emisiji? Pa, ne znam, iskreno pripremajući se za emisiju i kada smo razmenili ova pitanja, ja sam više puta prošao kroz pitanja. Svaki put sam došao do nekih drugih odgovora na pitanje, s obzirom na to da sam jednom ovako raspoložen, drugi put onako, nekad u jednom trenutku sam želeo da pominjem konkretne imena koje mi se ne sviđaju sa namerom da ih malo ražestim, da... I ja sam danas malo napet. Da daju više od sebe. Teo sam i ja napomenem još neke imena sa scene. A sa druge strane, ova pitanja u vezi samih imena autora koje treba pratiti, bendova koje treba pratiti i slično, prosto imam taj neki strah da ću nekoga svakako zaboraviti, pa ako sam nekoga zaboravio, ja se zaista izvinjavam, ali ja se trudim da gde god govorim i sa kim god govorim, da pomenem što više tih ljudi, jer zaista mislim da treba da se skrene scena na mlade i talentovane ljude. Ja se slažem sa tim. Dragi Dušane, hvala ti što si bio gost emisije Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Moje ime je Milan Popović, gledali ste emisiju Brutalni dobronamernik. Gledajte nas i slušajte nas i sledećeg petka. Hvala ti još jednom, prijatno. Hvala tebi što si me pozvao i nadam se da nismo bili previše negativni.